Još jedna ulica, gospodine Panajotoviću, dobija novo ruho. Evo vidimo zaista ulice Momčila Milutinovića se iznova malte ne uradila. Tu su i trotoari, i ivičnici, ali evo da čujemo od vas više detalja. Pa da šta, ova ulica je stvarno bila jedna od najgorih ulica u gradu ovde. Mi smo to isplanirali, vrednost ovih radova je oko 9 miliona dinara, dužina ulice 300 metara, asfalt je da bude 6 cm, 5 na trotoarima. Znači, stvarno pravimo jednu ulicu koja će biti verovatno jedna od najlepših ulica u ovom delu grada, ako ne i u samom gradu. Ono što takođe treba reći da je ona i povezana sa Cerskom ulicom, znači jednim krakom, da je i to urađeno. Apsolutno, mislim da je ovo planirano, stvarno je planirano kako treba. Ova ulica je maltene žila kucavica ovog naselja, tu frekvencija vozila je velika, frekvencija ljudi je velika. Sad smo napravili, evo vidite, i trotoare i normalno dobila je novi oblik, novi lik. Znači, ja stvarno sam prezadovoljan izvođačima radovima, što oni rade za sada stvarno u dobrom stanju. Ali ne radimo mi samo to, radit ćemo mi još i evo moram da obavestim da ćemo za neki dan početi u Grašici da radimo gore. Mi smo prošle godine napravili projekat za sve sokake i ulice gore koje imaju. Ove godine radit ćemo 50% toga, radit ćemo i u Novi Zavoj, radit ćemo i u Krupcu, radit ćemo i u Poljskoj Režani, verovatno u Šugrinu. Znači svuda pomalo, ravnomeran razvoj. Uspeli smo da do Gostuša ima asfalta sada, kao niko se nije nadao, znači prirode Gostuša, zašto ne bi imali svuda. Podjednako i grad i sela. Tako, vrlo malo je ostalo. Pravimo projekat sad za Sinju glavu, to je najduža delacija i najskuplja delacija koje ćemo verovatno raditi sledeće godine. Evo, od preko 300 km puteva, ostale 20-30 km neasfaltiranih, mislim da ćemo i to uraditi. Ono što smo obećali, završavamo jedno po jedno.